Draga braći i sestre, pomaže vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovor u kojoj dr. Miroslav Petrović odgovara na naša pitanja. Dr. Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Pa vam pomogu, hvala na pozivu. Pre nego da krenemo da kažemo da je sponzor emisije Pitanje i odgovori paket zdrave hrane i integralni hleb i integralne palačinke. Paket zdrave hrane možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, a integralne palačinke i hleba možete poručiti na broj telefona 060-167-4409. Hvala i prijatno. Možda samo da objasnim za one koji ne znaju, u pitanju je paket sirove hrane, znači nema kuvanja, nema prženja, znači najbolji način da se jede ono što je integralno iz prirode, a integralni hleb i integralne palačinke su znači izuzetno ukusne, jer ljudi imaju problem da jedu integralni hleb zato što je tvrd, neukusan. Ovo radi po meni najbolji pekar u Srbiji. Kad budete probali hleb, dva komada su u pakovanju, koštaju 200 dinara. Za one koji ne znaju koliko je to u evrima, to je negde evro 200 dinara, dva komada, oko evro 62. Znači, jedan izađe oko 80 centi, evro centi, ali od integra, izuzetno ukusan, možda traje jako dugo, tako da, to je strateška namirnica. Ovdje imate integralne žitarice, a ovo je integralni hleb, pa sad ko šta voli, neki izvoli. Neki izvoli. Krećemo. Pozdrav Saša. Emisija je jako sjajna i utiče na nas mlade da osnujemo teokratiju. Jedva čekam i da napredujete sa kamerom i sa još nekim stvarima za koje imate planove. Hvala vam. Imam nekoliko pitanja. Prvo pitanje o higijeni. Da li trebamo da šišamo i brijemo regiju intimnih organa ispod mišice i tako dalje, kao što devojke briju noge, i kao što to velika većina radi? Naravno da to ne treba da se radi. Ne treba ni brada da se brije ako ćeš da ideš do kraja. Znači, ja nisam to znao. Eto, nimo ko da me uči. I onda kad sam čitao knjigu Arheologija i Biblija, u stvari u onom originalu se zove Arheologija i Stari Zavet. I to je neki američki autor. I onda sam čitao i onda sam, sad tu sam saznao da u stare vremena ljudi se uopšte nisu brijali. Znači, oni koji su se brijali, njih su smatrali homoseksualcima. Znači, on će bude kao žena, razlika između muškarca i žene u tome na vizuelnog, zato što muškarac ima bradu, žena nema. Eto, ja da sam to znao, ne bi se nikad brio, sad bi imao onako lepu bradicu, onako finu, kao što imaju, ovi ortodoksni Jevreji se ne briju, onda kad pogledaš ove njihove rabine, oni imaju onako male, lepe bradice. To je baš onako pristojno i fino i tako dalje. A pogotovo da se briju intimni delovi tela, to je destrukcija. Zašto žene briju noge? Pa briju noge zato što ih otkrivaju. Zato što hoće da neko gleda u njihove noge. Znači, pošto nemaju karakter, da svoj karakter otkrivaju, one otkrivaju svoje telo, da bi tako privlačili buzdovane. U stvari, treba da pokrivaju svoje telo, da bi privlačili pobožne i moralne ljude, odnosno pobožne i moralne muškarce, tako. A brijanje intimnih delova tela, visi, to je suludo, pa ta dlaka služi, ona ima svoju funkciju. Ona ima svoju funkciju. Ali, kad izađe sutra na bazen, znači, neće, kad ide na bazen, razumeš, ona nosi, domaćica nosi neke tesne, uske, kako se zove, gaće, i sad da ju se te dlačice, ne znam, ne bi videle, možda će neko da vidi, mislim. To je, tako da je to sve deo te destruktivne satanističke kulture. Znači, ajde, kod žene je to poprimilo, ali ti sad imaš, evo, to se sad sve to što rade žene, to sad počinju da rade muškarci. Dopre, slagaću te, dopre jedno 10 godina. Ja dok nisam bio u Americi, prvi put sam bio 2003. Ja nisam vidio da se muškarci, ja u Srbiji nisam vidio da se muškarci farbaju. Ja sam to prvi put vidio u Americi. U Americi se svi muškarci farbaju. Svi koji imaju, ne znam, 40 godine i gore, znači svi se farbaju. Ajde, ne kažem svi, ali 90%. Znači, čim mu se pojavi seda dlaka, on se farba. Ali nije to farba da on sad ide ko žene što idu u ove salone frizerske, pa onda on ih farbaju tamo sa nekim, nego ima kolor šampon. Kao, to nije farba, to je šampon. Znači, sad ti imaš da se muškarci masovno farbaju.
Znači, to je poprimilo sad. Ja sam se šokirao kad sam to vidio prvi put u Americi. To u Srbiji nije bilo. Tako da, uskoro će i muškarci. Počeli su muškarci da briju noge. Ja sam prvi put vidio da muškarci briju noge kad sam bio u srednjoj školi u Novom Sadu, to je bilo tamo, ja sam išao u srednju školu, to je bila 81. na 82. pa 82. na 83. Od 81. do 83. kad sam bio u Novom Sadu u srednjoj školi, bio je s nama neki tip, zaboravio sam mu ime, mislim se zvao Đoka, Đole. On je bio biciklista. I onda je on brio noge. To je nama bilo smešno, ja sam se valjao od smeha. Pa si brije noge, ne? I znaš kako su noge odlakao, mora da brije, ne znam zašto biciklisti briju noge, nešto zbog trenja, nemam pojma. Zaboravio sam se. Dao neko objašnjenje, neko goveđe objašnjenje. Tako da sad muškarci briju i ovde, i ovo, briju telo, tako da. Samo nek se briju. Ne?